veliki pozdrav svim gledalcima Kruna produkcije. Nalazimo se u Bijeljini. Danas se održava Zlatna jesen 2016. u organizaciji naših prijatelja, novinara Zorana Kisića. Mnogo poznatih pevača je ovdje došlo na folk paradu i u narednim minutima ćemo uživati naravno u razgovorima, pričama i njihovim pesmama. Produkcija Kruna ponovo sa prijateljima, ponovo Bijeljini, ponovo kod Zorana Kisića. Boga mi Zoki, ti si rešio ovo da malo porganizuješ, zato što nam je uvek lepo i uz muziku kad si ti u pitanju. Pa može se reći da smo učestvali, ali ako što sam obećao u toku ljeta, odnosno uoči festivala Raspjevano u ljeto 2016, da ćemo se družiti malo češće tim prije, jer Bijeljina zaslužuje određen broj muzičkih manifestacija. Održali smo festival Raspjevano ljeto, upravo je u toku folk parada Zlatna jesen 2016. Troje najboljih bira publika, određen broj revijalnih gostiju dobija nagrade za takozvano životno djelo, autorski rad i tako dalje. A u decembru idemo sa Zima Festom, onom klasičnom takmičarskom pravom pričom, znači Zima Fest bliži se i na proljeće idemo sa hit proljeća ili hit parada, nešto u tom. Znači 4 godišnja doba, 4 muzičke manifestacije. Nije mnogo, nije ni malo, znači svakih 3 mjeseca može se organizovati tako jedno lijepo druženje, da se malo ljudi vide, da se malo okupimo, da zapjevamo. Eto. Da, malo druženje, što kažeš, i među pevačima, kolegama, novinarima. Danas vidim dosta imena koji su bili na leto. E sad, ne bi bilo loše da, moja preporuka, da na zimu, na proleće se jave neki novi autori, neki novi pevači, pa da se malo prošara, što se kaže, što se izvođača tiče. Da. Od ljetos, sa nama je danas ponovo Sava Struja, Rile, Slavko Maksimović, čini mi se, da, Milkica Lekanović, ali ima i novih, znači nešto je starih, znači bilo je dobro, dopalo im se, Milkica je evo najavila već i... I za zimu. Fest, odmah rezervisala se. E, danas je ona u nekom ekstra izdanju, vidim, skinula se iako je jesen. Ona pjeva Vatra živa, čini mi se, ima pjesmu i to je znači shodno njenom stylingu. Šalim se. Radit ćemo na tom. Ovo su sve početci, znači na kojim se još mora raditi, sve ovo u nekom povoju da kažemo, ali pred nama je, pa bit će prilike. Da, znam da je velika borba i da je mnogo teško organizovati bilo šta danas, tako da svaka ti čast na hrabrosti i želimo ti naravno puno sreće, vidimo se na zimu ponovno. Hvala tebi Sale, hvala tvojim saradnicima, hvala na dolasku. Ja sam baš i ljetos rekao, nije danas jednostavno i po ovako lošijem vremenu prevaliti 150 km da bi nekom se došlo, ispoštovalo ovo ono, ali tu je znači sarađivat ćemo na neki obostrani način, odnosno na obostrano zadovoljstvo. Biće prilike da vam ne oduzimam mnogo vremena. Hvala za dolazak, hvala za podršku. Cijenit ćemo što budemo mogli mi s druge strane da uradimo, ispoštovat ćemo i tako. Sve za kolegu bre, idemo dalje. Sve, moramo malo saradnju da kako bi rekli oni, da zgusnemo, da vidimo, da se malo i u produkciju Krunu uključe neki ljudi iz Bijeljine i eventualno pjevači, odnosno izvođači, malo moramo to, zapostavili smo. Tu smo, još smo mladi, šta nas briga? Pa to je, mladost je na našoj strani, ako ništa drugo. Evo, mladost, Miško ludost. Cvjetić, evo vidi Miško Cvjetić nam stiže. Evo. Hvala ti još jednom puno. Hvala tebi Sale još jednom i šta da kažem, vidimo se drugom prilikom. Hvala. Ne dam da na mome licu ljudi vide trago tuge, neka misle da sam sreću pronašao pored druge. Neka ljudi oko mene misle da sam tako hteo, da bez brige život živim i da sam te prepoleo. Neću da mi suze vide, ni dušmani, ni drugari, neću da mi suze vidiš ti. Srce moje slomila si, a mi ponos nećeš slomiti. Neću da mi suze vide, ni dušmani, ni drugari, neću da mi suze vidiš ti. Srce moje slomila si, ali ponos nećeš slomiti. Zlatna jesen 2016. u Bijeljini, ovdje smo blizu našeg prijatelja Slaviše Račanovića. Slaviše, ti si ovako domaćin, dobro večer najprije. Dobro večer i dobro večer vašim gledaocima. Pa jeste, ja sam iz ovih krajeva, nisam baš daleko, drago mi je što sam omogućio
i publici, a i meni je zadovoljstvo da učestvujem na ovakvom festivalu Zlatna jesen. Da, no, novinar Zoran Kisić iz ovog kraja kaže da više treba muzike u ovom kraju. Da li je u pravu? Ja se slažem s ovim. Ovo je velika hrabrost Zorana Kisića da na ovakav zahtjevan poduhvat ovog svega, jer ja dobro to poznajem iz mog iskustva i ovo je nedostajalo na ovim prostorima svakako i čini mi se da iziskuje mnogo energije, ali ako budemo svi dali svoj doprinos da bi moglo ovo ponova da oživi, jer vidimo da ima po meni neki pad, ali daj da napravimo to pozitivno. Dakle, Slaviša najbolje zna kako je teško kad se bilo što organizuje. 10 i više godina je prošlo kada je Slaviša Račanović meni omogućio da ja dođem do Austrije i hvala ti na tome. Ja ne zaboravljam što se kaže prijatelje i ono što prijatelji učine za tebe. Znam da imaš organizaciju tako sa kulturno-umetničkim društvom u Wiener Neustadtu. Da, ja imam apsolutno u pravu si, ti to već znaš iz prethodnih vremena. Ja trenutno vodim Kud Dukat iz Traiskirhena i mi organizujemo te naše manifestacije, ali u svakom slučaju sam i sa većim menadžerima koji rade to već dugi niz godina, ali još sam u trendu i u toj organizaciji. Ti to imaš veoma dobro iskustvo, jer si vodio te emisije nekad prethodnih godina i nadam se da će to opet biti. I mogu da kažem, teška je situacija, ali ipak, svi mi ako nešto želimo i hoćemo, ti znaš, putuješ, non stop si, može. E, ovo je predivno veče, hvala Zoranu na ovakoj organizaciji, hala je predivna, sve je, dočekani smo, nemam šta da kažem, samo još da se više odazovemo. Tako je, opet kažemo, znaš i sam koliko je teško bilo što organizovati, pozdravi svoje u Kudu, pozdravi naravno sve drugare u Traiskirhenu, je li tako? I vidimo se uskoro u Austriji. Da, vidimo se, hvala vama na ovako finom organizovanom društvu i drago mi je da vas vidim i da vas vidim i u budući. Parada, Zlatna jesen 2016. u Bjeljini sa nama Milena Plavšić. Milena, dobroveče, dobro nam došla. Dobroveče, hvala lijepo, bolje vas našla i drago mi da se vidimo. Evo, u Rusiji držite jednu plaketu, ovako fino zvuči za doprinos, očuvanje, negovanje narodne muzike. Ja mislim da ste zasluženo dobili ovo. Da, drago mi je i mislim ovo što su napisali naš prijatelj Zoka, ja mislim da je to verodostojno mom radu dugogodišnjem. Pa on nije, moram da se pohvalim, on nije prvo priznanje i prva plaketa, mislim na ovaj način koja je primljena. Ja sam dosta toga u životu i moje karijere ostvarila, u svakom slučaju ovo je ovako isto nešto večeras drago i vrlo sam ponosna što dobijam još uvijek takva priznanja. Dobro, uvijek je lepo kad se dobije neki poklon, neka plaketa, neko priznanje, pogotovo teška, možemo reći, vremena za našu muziku. Sve se promenilo od onog vremena kada ste vi počinjeli, je li tako? Pa jeste, dosta se toga promenilo. Ja kada sam ranije imala te festivale, išla na festivale, to su stvarno bili veliki festivali gde su opštine stajale iza toga, čak i republike. Mnogo ljudi je bilo uključeno u organizaciju. Disko kuće su svoje pevače slale na te festivale, svoje najtiražnije pevače, recimo mene Jugoton slao i na Iliđu, i na, pošto sam bila Jugotonov ekskluzivac, i na Vogošću, i na Beogradskim mesama, dakle i potiče pjesma Čašom i tugom nalijte, jedna od mojih najvećih hitova. Znači, to je u ono vreme zaista bilo nešto značajno i veliko, ali dobro, danas manje toga ima i nekako sve se to svelo
da to organizuje jedan čovek, dva čoveka. I to je danas potrebno mladima, ajde da se afirmišu, a ja sam večeras specijalno došla zbog mog prijatelja, novinara, jednog, kako da kažem, vrsnog novinara Zorana Kesića i mislim, manje više se odazivam danas što se tiče tim, na te festivale, na te manifestacije, ali večeras sam došla eto, punim srcem zato što me on pozvao da podržim taj njegov početak, jer svaki početak, kažu, težak. Ja mislim da će zaživjeti ovaj festival i verovatno svi misle i znaju da je to potrebno u ovom regionu i u Bijeljini ovakav festival. Da, kad kažem Bijeljina, Zlatno jesen u Bijeljini, nekako pričam sa pevačima večeras i vi ste na domaćem terenu, moglo bi se reći. Pa može se kaže, ja sam Banja Lučanka, rođena Banja Lučanka, mada skoro 40 godina živim u Beogradu, koliko i traje moja karijera, ali u svakom slučaju kada sam na ovoj strani, kako da kažem, preko Drine, srce nekako jače kuca i u svakom slučaju uvijek se rado da zovem kada su u pitanju i Bosna, ma i svi naši krajevi, jer ja sam, kažem, pevač stare Jugoslavije i drago mi gde god dođem. Da, kako to lepo zvuči. Velika jugoslovenska zvezda je sa nama večeras, Milena Plavšić. Hvala vam puno. Hvala i vama i mnogo sreće i veliki pozdrav i poljubac svim vašim gledaocima i slušaocima. Odveo me život iz voljenog kraja, kad su bile jabuke u cvijetu. Ostala je samo jedna pusta čežnja, za krajinom najdražom na svijetu. Ostala je samo jedna pusta čežnja, za krajinom najdražom na svijetu. Ja se vraćam svome rodnom kraju, pjevajući naše pjesme stare. Ej, krajino, u srcu te nosim, Cazin grade i tebe mi hvale. Ej, krajino, u srcu te nosim, Cazin grade i tebe mi hvale. Mesor Dimljačar, uvek nam je drago da se vidimo, da li u Beogradu, da li u Beču, ali evo u Bijeljini smo danas. Ćao Mesore, drago nam je da smo zajedno. Pa evo, kao prvo da pozdravim mog velikog i dobrog druga, mog Saleta, velikog Jarana. Kako si mi ti? Pa mogu reći nikad bolje. Ako, ova sezona je prošla, ova letnja, bio si na moru, uživao si, upio ovu pozitivnu sunčevu energiju. Pa jeste, sunčalo se, a i malo su se eurići uzmali. Ali treba. Pa moraš, za stare dane. E sad kažu, kada uzmeš redi da daš, tako da možda pripremaš neke nove pesme, šta se dešava na muzičkom planu? Pa upravo, pripremam novi CD, evo sad treba da ovih dana izađe 3M CD, Milanče, moj veliki i moj dragi idol, i Meho Hrštić i moja malenkost s njima. E, to sam vidio nešto na Facebooku kada stigne poruka 3M, Meho, Milanče, Mensur, pa to nema, to da ljudi slušaju da uživaju, čoveče. Pa znaš, ja sam dobio dozvolu od mog Milančeta, rekao je, radi bre burazeru što želiš, a to je jedna duša čovjeka koga ja posebno obožavam kao čovjeka, a mogu reći da zbog Mehe i Milančeta sam ja i propjevao. Kako to misliš? Ajde. Pa slušao sam njihove pjesme kao mali, obožavao sam i pjevušio sam i dosta ima pjesama od Milančeta koje ja mogu otpjevati onako, neću reći u originalu, ali dosta. A ta neka pesma od Milančeta, kad si čuo, koja je bila prva koju si zapeo? Pa ispred škole čekat ću te sine. A od Mehe? A od Mehe je bila za drugog udaješ se draga. E sad pazi, sad bi trebalo obrnuto da Meho i Milanče otpeo jednu tvoju pesmu, to bi bilo super. Pa eto, prepustam njima na njihovu volju, pa ako budu bili zainteresirani, meni će to biti velika čast, ali Bože ti samo nama zdravlja. E, hvala ti puno i ostani nam tako nasmijani dalje. Pa evo, trudit ću se, a kad vidim mog prijatelja Saleta, pa moram biti, jer on je pun energije pozitivne i uvijek osmijeh ne silazi s lica. Pa to je to, vidi. Hvala ti puno, Mesore. Nikad tako nećeš mene da osvojiš.
Milkica Lekanović, bili smo zajedno ovde letos, danas je jesen zlatna, Milki, pa šta je to, novi styling? Jeste, ja sam uvijek u novom izdanju. Da, danas zima, a ti si vrela. Ja sam vrela, ja sam vruća, ja sam vatra živa. To je nova pesma, da. I nova pesma, i ja sam u suštini vatra. I onda tebi nema zime, pazi. Ja... Nema zime. A šta je to, ja se ne znam, je li ovo nešto... Ovo je radno odijelo. Gde radiš stvarno, Majka? Pa evo vidite, to je radno dijelo, ja ne znam šta vi očekujete od nas pevačica. A, pa da, jes bez veze kad se obučeš do ovde, do grla, šta, ništa se ne vidi? Pa. Jeste. Ovako je sve na izvolte? Nije na izvolte, nego na gledanje. Azo, rukama ne dire, očima gledaj, kako se to već kaže, ja sam tu. Da, dobro, onako bi pipnuo, ruke mu se seku. Ništa, nema pipanja. Nema pipanja, nema štipanja, nema samo gledanja. Nema, očima gleda, rukama ne diraj. Aha, tako znači, to je ta deviza, yes. Dobro. Ne, nije lako vama, pevačicama? Što nam nije lako? Pa ne, mnogo vas napada, naš, ovaj... Ljudi, pa, hoće svašta, muškarci. Znate kako, vaše je da napadate, naše da se branimo. I ja se braniš? Pa kako kad. Mala mi je golman, to kako kaže. Kako kad, da. Nekad i pustim gul, nekad. Dobro, lepo, pazi, stigla si nam iz Minhena. Jesam, da. Baš mi je drago da sam ovdje s vama, zahvaljujem se i gospodinu Zoranu Kisiću, zahvaljujem se i vama i normalno drugim organizatorima. Da, vidimo se mi uskoro u Nemačku i ne znam šta je sljedeći, kakva ćeš biti. Potrudit ću se da ostanem u istom stylingu manje više, da me ljudi zapamte takvu kakvu jesam, znači vatra živa, bila ostala, ne mijenjam imidž. Pazi, ja... Kako me znaju? Ko hoće da skine nešto i ne može više, gotovo? Pa može se još uvijek. Nešto? Ima svašta da se skine još, aha, ko hoće. Hvala ti još jednom, vatra živa. Hvala vama svima, pozdrav gledaocima, vidimo se. Zašto prava ljubav kasni, eh da mi je znati samo, zašto uvek mora doći, kad se nekom obećamo. Zašto uvek mora doći, kad se nekom obećamo. Koliko se samo čaša popije i slupa, za sve one što se vole, a ne žive skupa. Koliko se samo čaša popije i slupa, za sve one što se vole, a ne žive skupa. Zlatna jesen u Bjeljini, a zlatan je i on, ne Ibrahimović, nego ovaj, da. Kako si, Radmilo Zekiću? Dobro večer, pozdrav za tebe, pozdrav za ovoga. Iza. Pa nije loše, dobro, evo kako je ova zlatna jesen počela. Da, ja mislim... Kiše, vjetrovi, evo, snijeg na Romaniji, to, ali dobro, gura. Večera smo zajedno ovdje da podržimo kolegu Zorana Kisića, novinara. Pa naravno, ovaj, ja sam s ove pjevačke, ti ste s novinarske, ja dobio si ovih pjevača ca, ovaj, sa sobom, tako da, pa jesmo, i prošli put smo bili zajedno na prošloj njegovoj manifestaciji, evo i sad, ovaj, mislim da je u nekim početcima, da ne govorimo o začecima, ovaj, i treba čovjeka podržati, naravno, nadam se da će nekad u nekom doglednom periodu, u što skorije vrijeme, da će Bog da bude, da ovo nešto bolje zažive, evo vidimo večeras, onako prosječno je to nešto i nije baš ovaj, sa publikom, ima dosta izvođača, ima dosta tu, ja mislim i kvalitetnih, ima, vidio sam dosta i provjerene stare garde, Bore Drljača, Milena Plavšić, Meho Hrštić, ne znam, Rifa Tepić, ali tako da ovaj, mislim da ako ništa i ta neka imena od tih ljudi su sigurno ovaj, zaslužila da više publike bude i da bude veća posjećenost. No kažem opet, mislim da će Zokovo dobro da izgura i da će u nekom doglednom periodu, nekim narednim godinama sigurno da imamo nešto više od toga. Pa da, pazi, već se sprema zlatna zima, ne, mislim zima će biti opet organizovana ovde. Kisić je rekao, svaka četirigodišnja doba, bit će po jedan festival ili ovako neko dešavanje, pa, muzičko, ja jedna zabava. Ja samo ne znam koliko ćemo mi moći njega stvarno s tim ispred, ovaj, imamo mi svojih obveze, ali dobro, potrudit ćemo se ako bude. No, dosta Radmila, bit će neki novi. Naravno, ja, pa postaćeš, dovešćeš ti neku pjevača. Da, su. Ja. Da, naravno. Ovo, bitno je da ljudi vole tvoje pesme, već smo pričali da eto uskoro ide taj Kanada i sve živo, znači iz Bjeljine pravac u Kanadu. To tebi nije problem par hiljada kilometara ovako, pa se vraćaš. Pa, šta da ti kažem, ovaj, evo sad je u 25. oktobra je Snežana Babić, idemo na kanadsku turneju na mjesec dana 11 koncerata, posle toga ponovo Kanada, Nova godina, posle Nove godine Australija s one strane, Šarafa na globusu, tako da je to je to. Zove te Kisić, tamo vidi Mašu. Tako da moraš da ideš da pevaš. Šta ću? Ajde, čao! Imaš sve što novcem si mogao da kupiš, svaku koju želiš, možeš i da ljubiš. Imaš sve što novcem si mogao da kupiš.
mi smo slučajno ovde. Ćao, Nermina je sa nama. Ćao, Sale. Da, mi smo slučajno. Kaže, šta će da me pitaš, gde znam šta ću da te pitam, čoveče. Drago mi je... Nemoj da mi se udvaraš odmah, molim te. Ja, taman posla, pazi. Otkud znaš da volim crnke? Znam. Čula sam. Čula si sve najlepše o meni, ali da? Da, naravno. Da. Ti si odavde iz ovog kraja? Ja sam iz Brčkog, a živim u Bijeljini i eto. Dobro. Ne znam šta vas još zanima. To je dobra kombinacija, horoskopski znak. Baga, danas mi je upravo rođendan, čestitaj mi. Ja, posle ćemo se ljubimo, da. Dobro. Nećemo pred kamerama, stvarno danas rođendan. Da. I čuo sam da su vage lepe žene, je li to istina? Pa ne znam, šta ti misliš? Pa jesu, jesu. Pa jesu. Šta misli gledalci? Jesu, jesu. Osim Bome jesu. Da. Ej, ti si dobra kombinacija. U Brčkom sećam se nekoliko puta sam bio, jeo sam najlepše ćevape na svetu. Jel? Ovde u Bijeljini takođe kad dođem tu su tako najlepše žene, tako da ti kombinacija najlepšeg jela i žena. Da. Da. Da, šta da, pa jesi li? Pa da. Jesam. Da, šta se, šta se dešava na tom muzičkom planu što se Nermine tiče? Pa sam ovako izdala jedan singl prije neki skoro godinu dana, zove se London. Na njemu je radio Siniša Tufekđić. Pa, super je ono. Ne znam da li ste čuli tu pjesmu, jeste, je li tako? Da, jesam, London, čujem, da. Kako da ne. Žao mi je što nismo u Londonu. Ja. To sam ja. Ne, žao mi je što nisam s tobom u Londonu, ali bit će prilike. Bit će. Vodit ću te ja. Dobro. Kažeš pre godinu, godinu i po dana, što nisi dalje nastavila. Znaš, pevači sad moraju malo, malo pa da izbacu nešto. Znaš kako, tražim neku dobru pjesmu. Neću svašta da izbacim. Mora da bude bolja od ove ili ništa. Da, tu je... Čekam. Što se tiče izdavača, kako izdavačkih kuća i tako? Za buduću pjesmu, jel? Pa vidit ćemo, možda bude Grandi. Aha, dobro. Za sad je bila ovaj, muzička kuća Ben Music, pa sljedeći put će biti Grand, nadamo se. Možda. Nema veze, pazi, da. To bitno, znaš šta, ja mislim da je bitno da zaista što kažeš bude dobra pesma, da. Jer danas da. Pesma pobeđuje. Tu je kuća da te čisto malo podrži, da. Ali opet sve zavisi od pevačice, od dobre pesme i od tvoje te harizme i tog osmeha i ja mislim da sigurno pobeđuješ. Ivan, vidiš, udvara mi se. Ne, majke, udvara mi se. Udvara mi se! Šalim se. Da, nemoj reći dečku, molim te. Dečko neće gledati. Neće gledati. Dečko, ugasi ovo. Hvala ti puno, Nermina, i srećan ti rođendan. Hvala ti, Sale, puno. Eto, hvala puno, šta da kažem. Pozdrav svim gledaocima. Hiljadu sam ruža poklonio tebi za tvoj rođendan. Živjeći u nama do kraja života kao divan san. Staro društvo tu je muzika i ples. Ludilo je bilo pravi ur nebes. Ope noći lude stigli smo do dna. Pijanstvo je bilo naša pogreška. Hajde curice, smiri svoje bubice. Ova sitna ludost ništa nam ne znači. Posle ove svađe bit ćemo još jači. Ova sitna ludost ništa nam ne znači. Posle ove svađe bit ćemo još jači. Mi u Bijeljini, Zlatna jesen se ovde održava, a onda i on, zlatni momak, možemo reći uvek momak, Meho Hrštić. Ćao Meho, drago nam je da si sa nama večeras. Hvala na pozivu, ja sam pozvan prije 3 mjeseca, pa sam sa Zokom, da ne kažemo na ti, pa sam sa Zokom i prijatelj, pa smo dolazili u Beograd i zašto ne, ovo je moj kraj, Bijeljina, Brčko, tu sam ja proveo mladost. Pa pazi, pričali smo mi davno, tvoje kraj Beograd i tamo si provodio lepe dobro, dane. Ja sam u istinu u Beograd sam proveo mladost, najljepše dane, ali ovdje sam počeo pjevati u ovoj okolini, dakle bila je to Janja, pa dole Vršani, pa Loznica, pa opet nazad. I znači tako prvo sa Bosančicama, pa si onda ovamo prešao na Beograđanke, pa to mislim. A dobro, bila je dobra država, bili smo tamo gdje je bilo para, bilo je i svakdje. Tako je. Evo, ja kažem, komentarišem taj styling kao momčić, tako da si uvek onako fino obučen, kulturan, doteran, kao, što se kaže, top. Pa šta ja znam, to je osobni izbor, lični izbor svakog pojedinca. Ja sam i u prošlosti, ne znam, ti si daleko mlađi, vodio računa, pogotovo o periju, ja to zovem periju, o oblačenju, jer ne mislim da je primjereno da pjevač izađe na binu baš ono, u neko, svako može imati novaca za jedno pristojno odijelo, dakle onaj ko vas gleda da zna ko šta radi. Tako je, i kad kažemo Meho kao eto šmekerica neka, a znam da se veliki prijatelj s Kemalom Manovićićem. Ko je veći šmeker, Meho ili Kemal? Pa Kemal je moj dugogodišnji prijatelj, zapravo mi smo
provelo i mladost i tako dalje. Međutim, on je mnoge stvari naučio od mene. Aha. Mnoge. On mora da shvati da njegov dolazak u Beograd je vezan za mene, za moje molbe, uslišenja, hodi tamo u pravi grad i onda je bilo to to. Da. Pa to nisi mi odgovorio ko veći, ono se obojca šmeker ili ti možda malo si bolji pa jer si mu davao savete i to? Pa dobro, on je nije zahtjevan kao čovjek. Ja njega bukvalno obožavam zato što je pozitivan uvijek, ono do bola, samo smijanje i zapravo on nema nimalo negativa u sebi, ni grama baš. Tako je. Pričao sam sa Mensurom, priprema se novi trostruki 3M, neki CD, kažu tu je Mensur, ti i Milanče, to je trio, ja mislim, pobednički. Ja bi vama o Milančite mogao pričati istoriju, zapravo kad sam uvjeravao ljude da je Milanče sjajan pjevač, da je sjajan muzičar, sjajan harmonikaš, ljudi su govorili, znaš, nisi ti u pravu, ti to dobro ne čuješ. Međutim, ispostavili se da sam ja čuo i više od ostalih. Milanče je meni na jednoj mojoj najuspješnijoj ploči, za drugu Odaj se draga, to sam prvo negdje cirka 800.000 primjeraka u diskusu. Čovjek je svirao foršpil, radio foršpil, sve sam vježbao kod njega u kući, dakle, spavao kod njega i ono, on mene ispravljava, pjevaće što, ja kažem, čovječe, pa ti pjevaš, boli glava. Ali on nikada, zahvaljujući svojom skromnošću, on nikada nije sanjao da će on nešto u životu napraviti. Međutim, kako je život odmicao i postao je sve zahtjevniji, i onda je ono kapirao da on može to bolje od drugih i što se ispostavilo na kraj krajeva, reći ću vam da je on u Bosni vjerovatno jedan od 5 najpopularnijih pjevača. Jest. Evo, otvaraju se vrata, idemo dalje, uskoro će Meho da nam zapeva, pa hvala ti puno, ti si jedna muzička istorija i sa tobom možemo pričati satima, sigurno. Ja sam u Beogradu ovo prvu ligu kompletnu, nek se prepoznaju oni. Pričat ćemo o tome, hvala. Ok, Sale, hvala i vama. On je Sava, zovu ga Struja, nervira me nešto danas u ovom crvenom belom, vrate, bodeš mi oči, čao Sava. Ćao, pozdrav svim gledocima kraj malih ekrana i naravno tebi i Kruna produkciji. Struja, zašto Struja? Sav si ko Struja? Struja, lucam kao Struja i Stoja mi je dala to ime, pečat. A jesi 220 volt ili 380? Pa ne znam, to mogu da provere, ono je malo lepše tamo. Dobro, znači Stoja ti je kum. Ona mi je kuma. Kuma. Dobro, ja crno, ono crno-belo, to je taman kao derbi, sad smo ono na bojnom polju. Ja sam sada white and red, prošli put sam bio black and white, a sve dalje ćemo vidjeti šta ćemo biti. Da, što se tiče tebe, pevaš, nastupaš, pesme snimaš? Gostujem, da, to ću da najavim, radim novu pesmu sa čuvenom Vesnom Petković i hvala i naravno Rale Ratković koji je radio aranžman, radio melodiju, ja sam komponovao isto tu nešto, ali pesma će biti ludilo hit. Dobro, pazi, mnogo ima borbe danas na estradi. Ti si, da kažemo, relativno nov u toj borbi, ali izboriš se ti dobro. Ne plašim se ja se vraćam posle duže godina, samo sam malo izgledao drugačije. Imam iza sebe snimljen i zaboravljeni film, tako i pesma Seksi zlato na nagovor Srki Boja, koja je bila urađena. Sada radimo nešto novo i vraćam se polako. Dobro, pauza je bila i uvijek je teže vratiti se posle pauze, ali nekako kad se čovjek ponovo digne, znaš on kao bokseri, onda imaju neku novu snagu, tako i ti. Naravno, pa mora se boriti u životu. Život je jedna borba i film. Tako je, kako se zove nova pesma? To ne smijem da te otkrije. Taman sam mislio sad. To ne smijem da te. Dobro, ljubavna je, kakva je, seksualna? Pesma je ljubavna, ja sam inače emotivac, volim te neke tekstove koji su malo emotivni i sve to. Seks i zlato sam radio na nagovor, ali to nisam bio ja, ali sad će nešto pravo, totalno u narodnom fazonu. Ništa, onda vidimo se sa novim pesmama. Hvala i pozdrav svima. Nek te drugi ljubi kao što sam ja, nek te drugi zove, sreću jedina. Nek te drugi ljubi kao što sam ja, nek te drugi zove, sreću jedina. Poslednji put večeras, stupa smo draga mi. Zovem te ljubavi, poslednji put večeras, skupa smo draga mi, poslednji put večeras, zovem te ljubavi.
Uvek kada je muzika u pitanju i muzička zabava, ne može da prođe bez Rifata Tepića. Rifate, dobroveče, dobrodošli. Dobroveče, bujas naš. Evo, Zlatna jesen ovde u Bijeljini, a Rifat, možemo reći, domaćin, na nekako svom terenu. Pa, da vam pravo kažem, ja sam vidio na reklami za ovaj festival, ali nisam bio pozvan, ali sam pošao za Beograd, imam gore sutra za diskus neko snimanje. I sam evo hrstimo da se vratili ovde, evo, pripala mi je čast da i ja učestvujem sa jednom pjesmom i drago mi je zbog Zoke, ja Zoku jako cijenim još od prije kao novinara i dan danas, tako da mi je baš drago se. Da, drago je ljudima kad vide Rifata Tepića, kad znaju, kada čovjek uđe kao vi, to je znak da će biti dobre pesme. Pa, ja sam radio CD novi, sad trebao bi se pojaviti u produkciji Sezam. Ja mislim, žarem reći negde da krajem oktobra ili možda početkom novembra trebao bi se u prodaji. Ja sam uradio playbackove za pjesme nove, pa eto, pred nama pa ćemo vidjeti šta proći, neće li na publici, nije do mene. Evo, kao iskusni, da kažemo, čovjek na estradi, koliko je bilo nekada lakše ili teže, kako je danas, kao da je danas malo teže, valjda naći dobru pesmu ili probiti dobru pesmu, kako da napravimo paralelu od onog vremena i danas? Bila manje pjevača i bila je manje i televizija, ali kad uzmeš u obzir, bila je manje pjevača i bili su dobri tekstopisci i radilo se, da vam pravo kažem, nije se radilo kao danas. Danas sve plagijaci, 90% plagijati uzeše, mislim, nažalost tako je. Da, Grčka, Turska. Da, sve, a prije su rađene pjesme za stolom iz duše. Ja znam, sa Ivrom Mangafićem, kad sam radio album poslednji put večeras, u stvari zvao se Ti si ona prava, ali pjesma na ja mislim da je bila A3 ili B3 posljednji put večeras, na koju mi nismo uopšte planirali, totalno s druge pjesme bila, na njih smo obraćali pažnju. To smo radili ovako za stolom, gitara, sjedimo i tako se pravile pjesme tekstova, a danas ne to, danas uzmo, samo je prekala me, samo tekst, druge riječi, znači uzme se od A do Ž, sve se uzme. I mislim, ne znam, to, po meni to nije u redu, ali ne znam, da vidim dok li će to ići, ovo nego. Da, šta da se radi, takvo vreme došlo. Što se tiče novih pesama, koji su saradnici u pitanju? Pa, opet sam radio sa Bekirom, da ti pravo kažem, u njega ne sumnjam i ja sam onda njemu dao, da on jedino, eto, tekstopisaca imam različito, a što se tiče aranžmana i toga, to on sve uradio, upakovao, pa eto, ja mislim, možda se slušao, možda nisa, ako nisa, čuće se. Mora da se čuje, jer pazite, kao što sam rekao na početku razgovora, kada je čovek Rifat Tepić u pitanju, onda je dobra pesma zagarantovana i hvala vam još jednom što ste ovde sa nama. Hvala i vama. Ja mislim da imam dobri pjesama, izmiješao sam tu u 8, imam 11 pjesama, sve sto različite ritme i različite teme, pa sad na publici je da ono odluče. Mi možemo govoriti ovo svi da je to mrak, ko što imaju pričaju kada je razvalio sam mrak, ovo ono, a ono ništa ne prođe. Znači, narod je taj sud, on, ako mu se svidi, on će uzeti, ako ne svidi, nema toga ništa. Nasilu nema ništa. Ja baš danas smo raspravili nešto oko te teme, oko televizije. Ja kažem da nije dobro biti svaki dan na televiziji. To je moje nekako mišljenje, ne znam, možda griješim. Ali imaš pjevača, on bi visio svake minute da se nikako ne skida, a ne zna da je s tim možda, ne znam. Po meni je bolje se pojaviti u par mjeseci, nešto novo ponuti publici da se vidi, nego svaki dan kad god upališ, malo te ne vidiš na televiziji iste pjevače. Znate kako kažem, one koji se pojavljaju na televiziji, taj nema posla. A vi kojih nema na televiziji, vjerovatno radite i to je to. Mene najmanje ima na televiziji. Ja, fakat, mislim, i do sad me, za više gosta je bilo me malo na televiziji, zato
U mene pjesma poslednji put večeras je bila veliki hit, a publika zna pjesmu, ali ne znaju pjevač. Ko to pjeva, znaju ime i prezime, ali facom, niko ne zna, ja mogu prolaz kranje koliko hoćeš. E, to je kriva po meni televizija. Znači, televizija trebala da odradi svoj dio posla, da bi narod znao mene kao figuru. Ovako, to je tako bilo, jer nisam mogao prije dođe do televizije, da bi bio u emisiji jednoj, u nekoj emisiji. Razar, tu si morao... Ali su zato prekidane, zato su radio stanice završavale posao. Bravo, da. Radio stanice su bile, pa mene su radio stanice obdržale, mene. Jer sam bio, ja sam 6 albuma snimio i tek sam se prvi put pojavio na televiziji. 6. album, Majko, šta ću kad je volim, ta sam se pojavio na televiziji, a prodavao sam posljednji put učeras preko 300.000 ploča i kaseta, longplay je bila tad. Pa onda, nećemo se pozivati album, u stvari to je ona se zvao. Pa ona redom, Majko šta će kad ja volim, pa Prosjak ili car, pa ti albumi ređali se jedan za drugim, ništa nije išlo manje ispod 200.000, samo od 200 pa na gore. Kad se sve sabere i oduzme, preko milioni su tu. Pa 100%. Eto, retko ste danas upoznati čovjek ili pričati sa pevačem koji ima preko milion prodatih tih nekih nosača zvuka, a Rifa Tepić je jedan od njih. Hvala vam puno. Hvala vam. Poslednji put večeras skupa smo draga mi. Poslednji put večeras zovem te ljubavi. Poslednji put večeras skupa smo draga mi. Bilo bi to sve za danas iz Bijeljine. Još jedno veliki pozdrav svim gledocima Kruna produkcije. Zovem te!